Da vidimo šta će Coca-Cola da uradi rđi. Pićemo. Vidjet ćemo sutra šta će da bude. Da vidimo šta je Coca-Cola uradila. Lepo počeo. Skinuo je rđu. Ključ je ekstra. Još jedan. Gdje ovo je ostalo? Evo ga još jedan. Evo ovo je od rđe. Što je napravila? Ključ je baš očistila. Perfekto. Vidimo šafove kako je. Šta je uradila? Gledaj da je ključ najbolje očistio, evo ovaj šaf. Je, baš dobro očišćen. Evo, ovaj. I ovaj su među boljim, ovi su malo loši očišćeni, ali ovi su malo bolji.